Veliki pozdrav poštovani gledalci, vreme je za druženje u Hronici okruga na dlanu. I danas brojna dešavanja, imamo i mnogo novih informacija, najava nekih zanimljivih događaja, na korak smo gotovo do još jednog vikenda. Za vikend najavljeno druženje u Toplom dolu, imamo još neka zanimljiva dešavanja već za sutra. Ono što je značajno napomenuti da i regionalna deponija Pirot nastavlja sa akcijom Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, 24. su u Rasnici, ali ovo je samo jedna od informacija. Između ostalog u Hronici ćemo govoriti i o humanitarnom koncertu koji će biti održan 23. avgusta, sredstva se prikupljaju za pomoć Ognjenu Petroviću. Ovo je, da kažemo, samo jedna od akcija koje su planirane za naredne dane. Tu su naravno i sportske informacije, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Počinjemo vestima dana. Nastavlja se besplatno odvoženje kabastog otpada i seoskih domaćinstava. Dragoljub Zlatković radi na četvrtoj dopuni rečniku Pirotskog govora. Jubilarni peti festival slobodnih reka i planina narednih dana u Toplom dolu. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Javno preduzeće regionalna deponija Pirot u subotu 24. augusta nastavlja akciju besplatnog odvoženja smeće iz domaćinstva, Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Iz ovih javno preduzeća pozivaju građane Rasnice da učestvuju u akciji i sve nepotrebne stvari mogu da odlože u plastičnim kesama, kutijama ili džakovima. Može da se odloži papir, karton, plastika, metal, staklina, ambalaža, tekstil, odeća, otpadne gume, stara stolarija, uređaj i nameštaj. Svakako učestvuje u akciji, dobit će CGR da poklon kao znak ekološki odgovornog građanina koji brine o očuvanju životne sredine. U svakom slučaju, ovo je dobra akcija da izbacite zaista sve ono što vam nije potrebno, a regionalna deponija će to da sortira i odvoji tamo gde je. U nastavku govorimo o sledećoj temi. Narodni poslanik Dragan Jonić sutra će razgovarati sa građanima Pirota o ekološkim temama. Iz ekološkog ustanka Pirot navodi da će zainteresovani građani moći da razgovaraju sa Jonićem o ključnim ekološkim pitanjima rudarenja u Pirotskom okrugu, uključujući i aktuelne diskusije o eksploataciji litijuma. Pozivaju građane da sutra od 10 do 13 sati dođu u kancelariju ekološkog ustanka u Slavonskoj ulici i sa poslanikom razmene stavove i mišljenja o zaštiti prirode i budućnosti. Ovogodišnji festival slobodnih reka i planina biće održan predstojećeg vikenda u Toplom dolu. Program počinje u četvrtak i trajeće do nedelje. Mnogo toga zanimljivog su pripremili organizatori festivala. Denis Ranđelović, naš kolega, razgovarao je sa jednim od organizatora, Srđanom Cvetkovićem. Za nekoliko dana u Toplom dolu počinje jubilarni peti festival slobodnih reka i planina. Šta nas očekuje na ovom festivalu? Najprve u narednim minutima razgovaram sa direktorom festivala, istoričarem Srđanom Cvetkovićem. Srđane, hvala vam na vremenu. Evo već peta godina organizacije ovog festivala. Kada počinje program ove godine? Koliko sam čuo, već u četvrtak zapravo. Hvala vama. Ne znam odakle da počnem ove godine. Zaista bogat program. Peti, drago Piroćanstvo i Toplodolstvo i Staroplaninstvo, peti festival, došli smo, malo smo ostarili, ali smo stekli iskustvo, znanje i sve smo bolji. Ove godine festival traje 3 dana, ali imamo jedan predogađaj, da krenemo redom, da ne bi nešto zaboravili. Imamo jednu sjajnu izložbu, reč je o izložbi Zavoda za zaštitu spomenika u Nišu, a ona se zove Arhitektura staroplaninskih kuća, znači to staro graditeljstvo. I to graditeljstvo ćemo predstaviti staroplaninstvu, srbijanstvu i svima koji dođu u Topli do u četvrtak u
18 časova ćemo otvoriti izložbu u zgradi, pazite sad, jako bitan moment, gde? U zgradi koju smo namenili da bude muzej, to je jedna od kuća Mite Gage, čuvenog piroćanca i staroplaninca i toplodolca. Znači, u toj kući koju smo namenili da bude za opšte dobro, koju se nadam da ćemo ove godine i renovirati i početi sa renoviranjem, ćemo staviti tu izložbu i ona će stajati tu svo vreme festivala i posle neko vreme dok je ne vidi dovoljan broj ljudi, pa ćemo je vratiti u Niš. A festival zvanično počinje u petak. To je, dakle, pred događaj. A onda u petak imamo tradicionalno veče okrenuto tradiciji, jel tako? Posle otvaranja u 7 časova imat ćemo vrlo zanimljiva dešavanja. Jedna od tih dešavanja je i kviz Ko se oka. Sad piroćanci će znati o čemu se radi. Znači, to je kviz o staroplaninskom piroćanskom jeziku, dijalektu, jel tako dalje. Mi imamo jako bogat jezik. O tome će nešto više reći gospodin Dragoljub Zlatković. Mislim da je pravo vreme da nam on kaže Ko se oka, da, jer on najbolje zna, zato je sa nama ovde i Dragoljub Zlatković, autor rečnika pirotskog govora. Dragoljube, hvala vam na vremenu, bit ćete i u Toplom dolu u petak i kao što rekoh, vi najbolje znate Ko se oka je, kako, koliko je ovakav jedan kviz značajan generalno za naš pirotski govor? Peti festival, to znači čvrsto se napreduje, ide se dalje. Ovoga puta je predviđeno da se govori o jeziku, da se podstakne jezik, interesovanje za jezik, da se ne stidimo svoga govora i svoje kulture, naprotiv, da se dičimo zlatnim zrncima koja su u toj kulturi, u tom dijalektu. To je to. Da. I dobro je što je Srđan to predvideo i što verovatno će i naredni godin da se ide u tom pravcu. Biće mnogo posetilaca, hoće li to dodatno biti interesantno kada se tumače ti zadaci koje vi vredno pripremate za učesnike kviza? Pa ne mogu da predvidim, verovatno će biti interesantno. Ja sa svoje strane dajem doprinos što nastavljam da radim na rečniku, četvrtu dopunu rečniku sada radim i približavamo se, biće uskoro oko 50.000 reči naših. Koliko je teško sada pronaći neke nove reči ili je pak s druge strane još lakše za ovu četvrtu dopunu rečniku? Sve je teže i sve je draže. Pronaći ono što nije nađeno. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Vidimo se u Toplom dolu već u petak. Srđane, osim ovog kviza, u petak će biti i drugih programa okrenutih tradiciji. Jeste, pa imamo i jedan film o jednom našem sugrađaninu, Zoran se zove, od novinara Aleksandra Ćirića, koji je pobrao silne nagrade po svetu, pa je red da ga predstavimo i Toplodolstvu i gostima i tako dalje. Mislim da je to pravo mesto. Gospodin Ćirić nas prati inače godinama. Tako da, osim tog filma, imamo i muziku. Muzika će biti u formi folklora iz Niša i u formi nastupa već sada već naših prijatelja i ljudi koji nam pomažu i koji su deo zapravo našeg tima. To je grupa Čuvari tradicije, sjajni Dušan Antić, Silvija Nešić i ekipa. Oni uvek podignu topli do i svo toplodolstvo, staroplaninstvo na noge i to prošle godine smo bili do 3-4 ujutru, to je bilo zaista najbolje veče do sada i ja mislim da ove godine treba to da nadmašimo, tako da evo pozivam piroćanstvo da nadmašimo, da bude do 6 ujutru, do bijele zore. Da. A šta će onda biti u subotu i nedelju na festivalu? U subotu ko preživi, dakle, ko ne prespava, bit će naravno tradicionalne planinarske ture, iće se na neki vodopad, vidim kiša je pala, malo će biti da se vidi vodopada, ali tako, ili neka od tih vidikovaca, zavisi nekoliko tura za lakšu varijantu, za ljude koji su u kondiciji, za ljude koji su sa decom, koji nisu baš toliko vični planinarenju, znači nekoliko tih programa. A uveče, naravno, idemo dalje. Predveče, Neša Travka, kuvar ovdašnji, sjajan čovek, druid naš, on će šta da uradi? Mi ćemo napraviti jedan performans koji je fenomenalan, a kakav je to performans? U negde 5-6 časova počet će kuvanje čudotvorne manđe. Tu tajnu te čudotvorne manđe, a svi znamo šta znači manđa, manđare, jel tako, to je latinski koren i kaže se, jel tako, u Italiji manđare jesti, tako. On će tu manđu, dakle čorbu, pripraviti i onda ćemo svi da nasedamo u krug, kao gali, jel tako, a onda će naš druid da da svakom pomalo. I tako ćemo obeležiti šta? Obeležit ćemo početak borbe protiv investitora i uspešne odbrane reka Stare planine i ceo lepe stvari koje su nam se desile su zapravo posledica te odbrane. Kako je interesovanje za festival? Tu manđu će svi da probaju, ali neće Miljan Stojanović, a znate li zašto?
Ne znam, zato što je kao mali upao u kazan. Ali kako je generalno interesovanje za festival? Dosta promoviše ti društvene mreže, vam i tekako pomažu u tome, na taj dobar način ih koristite. Pa dobro, mi uglavnom radimo preko društvenih mreža, vi nas pratite svakako i hvala vam na tome, i festival Vodopada i ovo sve što lepo radimo. Mi tome uživamo, ako što se vidi dok pričamo, ja uživam sama dok pričamo o tome. Tako da tu i tamo koji mediji nas podrže iz Niša ili ovi globalni mediji, ali uglavnom mi to ne radimo zbog medija, zbog svetske slave. Ta lepa priča se širi sad već od usta do usta i to raste. Ove godine imamo još jednu novinu, organizacija Srbije za mlade. Jer znate kako, čovjek kad krene u neki put životni, on sreće dobre ljude. Sreli smo TV Pirot, sreli smo gospodina Rančića, sreli smo gospodina Zlatkovića, sreli smo mnoge dobre ljude i onda ta energija raste. Tako da smo mi sreli te ljude iz Srbije za mlade, oni ove godine rade Moon Fest. Drugog dana festivala, posle redovnog programa kojim ću nešto reći i koji ima svoje iznenađenja, koje nismo objavili, bit će noćni uspon na Midžur i velika žurka gore na Midžuru i čekanje bijele zore, vatanje dobre energije, energije sunca, ali tako, energija sunca se najbolje hvata kad si najbliže suncu, a gde ćeš bliže da budeš suncu? Nego na Midžur. Tako je. I ajde sad da kažemo ovim ali, drugim novinama u programu. Ali osim Moon Festa koji se prepliče i ovog performansa sa čudotvornom manđom Neše Travke, koji će tu zaista da održi malu i radionicu i zdrave hrane, mi imamo redovan program, to je izbor najlepše fotografije Stare planine i Srpskih planina, da ne budemo sebični, ali tako, ima još lepih planina osim Stare, mada to je sve druga liga, ali tako. Ali imamo i najbolji film, to su klipovi do 7 minuta, to će biti u tom nekom, ajde kažemo, takmičarskom programu, ako je uopšte cilj ovog skupa takmičenje, a on je samo povod zapravo, to znamo da se mi lepo provedemo, družimo, da učimo, ili tako, da negujemo tradiciju i lepe stvari. Onda, posle tog takmičenja, imamo nastup, fenomenalni nastup grupe koja nam je došla iz bivše Jugoslavije, učiteljice plesa iz Rijeke i Sarajeva su dovele grupu u saradnji sa organizacijom Dečja radost iz Zaječara. Oni su kod nas 3 dana i oni će navežbavati ples, moderni ples koji će izvesti tu na trgu pred širokim auditorijumom i poslećemo dobru energiju, je li tako? I to je jedan važan novi sadržaj, imamo dakle sa to međunarodni karakter, a posjetit će nas i istoričari iz cele Jugoslavije preko organizacije koju će dovesti naš ovdašnji istoričar Vladica Tošić. Imaćemo i te goste, ja ću održati jednu priču o Toplom dolu, o istoriji Toplog dola i Stare planine. Imamo tamo neku izložbu koja stoji tamo kod mene u dvorištu i pokazat ću im razne lepe stvari tim našim gostima. Nakon toga, dakle, i tog programa imamo i muzički program, sjajni Mike i Aca koji su razbili prosto na prošlom festivalu Waterfall Fest, dolaze u jačem sastavu, bolje raspoloženi, to je veće posvećeno više, ajde kažemo, zabavnoj modernoj muzici, ali to će biti isto sjajno. I imamo gosta iznenađenja i pesmu iznenađenja koja će postati planetarni hit. I ajde sada da kažemo, da zainteresujemo. Previše dobro da bi o tome sad pričali, tome ćete čuti, ja ću vam pustiti samo nezvanično posle ovog našeg intervjua. Ali šta je to i koje je to, neka piroćanstvo uloži malo, neka plati gorivo do Toplog dola i neka dođe. Tako da, znači, nećemo da otkrijemo. Nećemo. To je dogovor i sa, to je relativno poznat naš muzičar i napravio jednu sjajnu, presjajnu, što bi rekli mladi, pesmu o Staroj planini, koja će postati himna i koje se još uvijek ježim. Evo, čuo sam je ceo dan i slušam, još uvijek me drži u ovako dobrom raspoloženju. Sad smo i mi nestrpljivi da čujemo, ali hajde i da... I gledalci bi trebalo da budu nestrpljivi. Da. Imamo i treći dan. Posle tog muzičkog programa, negde od 12 sati, ko bude hteo, moće da ostane after party pored vatre do ujutru uz neku muziku, ali ide se na Midžor, organizovan, mi prevozimo ljude do plaže, tamo ćemo držati jednu priču, ja ću održati jedno predavanje za goste Moon Festa, koji dolaze delom preko Knjaževca i bit će ih oko 300 u ovom mestu plaža, kafiću plaža, i od plaže posle se naravno ide redovno gore i boravi se do ujutru, eto, tako da ljudi znaju ko hoće da ide i na Moon Fest, a pretpostavljam da će od piroćanstva biti neko ko želi to da isprati. Da, e sad, treći dan je malo mirniji, u smislu tu je i zatvaranje, svečano slikanje na Vidikovcu, Taskova njiva koju ćemo da promovišemo, koju smo uredili sa našim volonterima, i evo sad dok mi pričamo ovde ljudi rade gore. Dakle, to su ljudi koji su došli iz Meksika, Argentine, Turske, Španije, odakle sve ne, Italije.
i gore sad uređuju mesto. Znači nekoliko dana su već tu i radit će naravno još i kao kruna sveg tih aktivnosti na uređenju mesta bit će uređenje Vidikovca Taskova njiva, tu odmah više sela i na njemu ćemo da napravimo jednu završnu priču. A pre toga naravno turnir u malom fudbalu, bacanju kamena s ramena, nadlačenju konopca, jedna toplodolska staroplaninska olimpijada na našem nacionalnom stadionu koji smo izgradili sa nula dinara, tako što nam je vlasnica ustupila jednu ledinu, ovako pored reke kao što je ova ovde. I to je to. I imamo po prvi put jednu vrlo lepu radionicu. I znate šta je popularno na Staroj planini? Traganje za zlatom. Žltice te, je li tako? Svi vole žltice da traže, ali mi ćemo sad to da negujemo kod dece. To je onako pozitivan tragalački duh. Emina Milošević, to jest moja supruga, osmislila jednu interaktivnu igru za decu koja se zove Lov na blago, gde će ona putem rešavanja nekih zadataka koji su i edukativni, jel tako, i učeći nešto, jel tako, na tom putu, kao što ćemo učiti i staroplaninski jezik, jel tako, rešavati te zadatke i rešavati zadatke u tom planu i dolaziti konačno do tog blaga koji će, nadamo se, naći. Eto, to je sve. Mi smo završili sada sa mnogo javnih. Rekli smo Lov na blago, rekli smo turnir, rekli smo završno zatvaranje i to vam je nedelja. Sad ko je zapamtio, zapamtio je. Ali uvek može da pogleda ovaj naš razgovor ponovo i da vidi šta će se zvrniti. Tako je, može da premota i da uzme šta mu treba. I to je jedan od naših, da kažemo, motoa, kako se zove našeg festivala. Glavni moto je za svakog po nešto. Za sve generacije i za ljude svih zanimanja. Hvala vam mnogo još jednom. Eto, 4 dana praktično ovog petog festivala. Vidimo se. Pirućanci se nadaleko prepoznaju po lokalnom govoru koji izaziva veliko interesovanje i lingvista. Pirotski govor od pre nekoliko godina ima i svoj rečnik, autora Dragoljuba Zlatkovića. Riznica od nekoliko desetina hiljada reči uskoro će biti još bogatija. Zlatković neumorno radi na četvrtoj dopuni rečnika pirotskog govora. Ja sa svoje strane dajem doprinos što nastavim da radim na rečniku. Četvrtu dopunu rečniku sada radim i približavamo se, bit će uskoro oko 50.000 reči naših. Sve je teže i sve je draže. Pronaći ono što nije nađeno. Među prvima ste kada su ovakve stvari u pitanju i uvek želite da pomognete. I ovoga puta ste brzo sve to organizovali, naravno tu je podrška i negde kompletne lokalne zajednice, ajmo tako da kažemo. Da, pa kao što ste i najavili, mnogi se odazivaju pozivu za pomoć, tako smo i mi, uspeli smo da, pošto letnji period, naše vreme, da, ali našli smo naš slobodni termin u petak. Na brzinu se mnogo ljudi javilo našoj ideji šta bi mogli da uradimo i da pomognemo. I ranije smo to radili, pomagali kogod nas je pitao i uvek ćemo i dalje da izađemo u susret takvim stvarima. Da napomenemo, u petak je koncert gde od koliko sati počinje i ko nastupa. U stvari muzika je negde, muzika u stvari povezuje ljudi. Da. I tako će biti i ovoga puta. U petak počinje od 18 časova, traji do 1. Odazvali su se normalno svi pirotski bendovi, pevači i imamo 3 grupe iz Niša dolaze i jedna grupa iz Jagodina. Lepo, boga mi, onako regionalni koncert, da možemo tako nazvati. Pa jeste, čim su ljudi čuli zašto se radi koncert, odmah su se odazvali. Da kažemo, tu je naravno podrška, rekoh, i lokalne zajednice, kako smo mi videli u ovoj početnoj informaciji koju smo dobili, podržava vas i grad, tu i mesna zajednica Nova Mala. Nova Mala, grad Pirot, Dom kulture, Marmil, Strajt, Judo klub, Zonexem.
Evo ja ću da dodam, dugi je spisak. Dugi je spisak, da. Da dodam Ronački klub, Judo klub i po 010, zato što je Ognjen i džudista, da, tako. Član ovog kluba i džudisti su se ovih dana javljali. Marmil Marketi, Strajt Vitina Iža, AC Total, ako pogrešim mi ćete me ispraviti, Alfa Slots, Pi Bruce, Zonex, M Fight Club, Underground. Zaista veliki broj ljudi. Ono što treba da napomenemo, da sva prikupljena sredstva, tako, idu na namenske. Sva prikupljena sredstva, to je namenski račun za Ognjena, bit će i kutija za dobrovoljni prilog. Sve, sam prilog od te večeri ide Ognjen. Ima li mjesta tamo kod vas u klubu za one zainteresovane? Biće tu problema, morate priznati. E, sad smo našli bolje rješenje. U dogovoru sa Zonexom M, tehnički pregled je tamo, ustupio nam je celo dvorište, tako da će to biti napolje, neće biti u našem klubu unutra, pošto je, ne može toliki broj ljudi da stane. Bina će biti napolje, kompletno celo dvorište je to veće naše. U stvari, na otvorenom prostoru je mnogo lakše, pa i oni koji šetaju mogu da prođu, ostave prilog, jel tako? Da, to je i namera. Kada rekao ste da je leto vaše vreme, vi ste se upravo vratili s jednog dugog puta, jel tako? U stvari, svi oni koji su i članovi kluba i svi koji vole ono što vi radite, jel tako? Putovanje je naša svrha, da. Da, najveći užitak. Gde ste bili i koliko je to putovanje trajalo? Ajmo i to da kažemo kad ste već tu. Krajnja destinacija nam je bila Norveška. Putovali smo 19 dana. Nas 4, 2 člana iz Pirota i 2 člana naša iz Bugarske. 8 zemalja smo prošli, 7.500 kilometara. Nešto. Jeste naporno, ali nešto neverovatno, pošto mi smo tada posetili, prvi vikend je jedan naš klub iz Nemačke slavio 25 godina, pa je Norveška slavila isto njihov dan kluba i treći vikend u povratku, ponovo naš treći čepter je slavio 15 godina kluba, tako da smo objedinili taj ceo put. Da, stvarno, svi su rekli, ljudi, svaka vam čast, 7.500 nije malo. Gde je malo? Proputovali ste u stvari celu Evropu i u stvari tu ste vidjeli da razliku od zemlje do zemlje i u načinu života i u standardu, mi nema obično o tome negde pričamo uvek kako je u Norveškoj ili kako je u Nemačkoj i u drugim zemljama u odnosu na nas, ali ono što je zasigurno da sve vas koji ste u Rolling Wheelsu u svim tim četverima po svetu, da tu nema mnogo razlike u stvari. Stvari u ljudima, u onome što vas povezuje, jel tako? Pa to je bukvalno naše bratstvo. Jeste, mi smo, pre toga je naš put bio najavljen u svakom četveru. U Nemačkoj imamo 12 grada, 12 četvera, u Norveškoj 2. Svi su znali da dolazimo. Ne mogu da kažem, stvarno su nas svi prihvatili, oduševili se pošteno i rekli svaka vam čast na ovakvom podvigu, ali da, mislim, neverovatno lepo, neverovatno lep doček, a zemlje usput, Norveška je predivna. Je li drugačije nego kod nas? Jeste, kaži. I što je najveće, što više ideš ka severu Norveške, stvarno je sve lepše i lepše. Pejzaži, brda, jezera, reke, putevi su mnogo lepi. Za divno čudo, oni voze 50, 60 do 70 na sat. Znači, eto, nam je kao najveći problem bio, pošto moraš polako da voziš, a velike su kolone. Ali dobro. Sve je to deo. Bar smo mogli dok polako vozimo da gledamo prirodu. Tako je, baš tako. Ajmo još jednom da zaokružimo sa onim što smo počeli. Petak, u koliko sati i gde je poziv ljudima da dođu, a svrha je... Petak počinjemo zbog velikog broja grupa koje su se odazvale. Počinjemo od 18 časova.
do 1. Znači, samo ljudi mogu da dođu, da se lepo provedu i normalno da svi pomognemo ognju. Hvala Saša na ovim informacijama i kao što je i moj vaš današnji gost napomenuo, bit će to i one donatorske kutije, pa svako ko šeta, a zna za koncert, može da prođe, ostavi prilog. Negde je dobro čuti da se Pirot, i Pirot to u stvari potvrđuje kad god su ovakve situacije u pitanju, da pomaže kad god je pomoć potrebna. Da. Hvala još jednom. Hvala vam. A niški zooplanet brine o napuštenim životinjama, a njihov zookutak sigurno je mesto za životinje koje spašavaju. U humanitarnoj ili humanoj misiji prikupljanja hrane za ove životinje su u 15 gradova Srbije, među kojima je i naš grad. Korak po korak volonteri Zooplaneta u misiji prikupljanja novca za hranu za životinje o kojima brinu u niškom zookutku, sigurnoj kući za životinje. Na putu od grada do grada volonteri koriste alternativne prevoze, ali i pešače. Deo puta od Leskovca do Pirota prepešačili su Milica i Ilija. Prvenstveno cilj ovog pešačenja jeste da se prikupi hrana za životinje, odnosno 15.000 bala sena, koliko nam je potrebno za godinu dana za sve naše životinje koje su zbrinute u zooputku u Nišu. Nama je ovo putovanje nekako za sada jeste da traje samo 3 dana, ali nam je ostalo dosta upečatljivo. A što se tiče samih lokalaca koji ovako prođu usput, reakcije su razne, od toga da misle da smo ludi jer smo toliko veliki zalogaj zahvatili, do toga da nas podržavaju, upućuju na firme, kompanije koje bi možda otkupile magnetiće ili otkupljuju od samih nas. Kao što vidite, mi ovdje imamo čak i QR kod na našim majicama, gde svako ko nas sretne može da skenira taj kod i da donira novac. U Rančevima volontera i magneti sa likovima životinja koje dele svakom ko donira sredstva. U Pirotu ih je, kao i u svim gradovima koje obilaze, dočekala druga ekipa Zooplaneta za štandom u centru grada. Došli su iz različitih pravaca, ali sa istim ciljem. Akcija je aktivnost na projektu Zooplanet životinje u fokusu, Zooplanet na putu ka novom prihvatilištu. Jedna od aktivnosti je upravo ovaj obilazak 15 gradova u Srbiji povodom 15 godina postojanja Zooplaneta. A tokom ove misije ukazuju i na neophodnost otvaranja novog prihvatilišta za životinje. Također cilj ove akcije jeste umrežavanje i javno zagovaranje za otvaranje novog prihvatilišta u Nišu, s obzirom da su naši kapaciteti u zooputku sada prepuni i da više nemamo uslova da zbrinjavamo dalje životinje. U zookutku trenutno su 223 životinje, a do sada je ovo udruženje spasilo oko 7.000 životinja. Još jedna važna stvar koju sprovodimo u ovih 15 gradova je informisanje građana o pravilnom postupanju prema divljim životinjama ukoliko ih nađu u urbanim sredinama, jer kroz praksu tokom godina smo imali dosta prijava od strane građana da ne znaju na koji način kako da pomognu povređenoj divljoj životinji u urbanoj sredini. Misiju prikupljanja sredstava za ishranu životinja koje su u niškom zookutku posle Pirota nastavljaju u Knjaževcu. Jedna sportska priča za sam kraj današnjeg druženja u Hronici. Ženski fudbalski klub Radnički danas je bio domaćin memorialnom turnira Bojan Đurović Đura. Takmičile su se ekipe devojčica uzrasta do 12 godina. U znak sećanja na pokojnog Bojana Đurovića Đuru, osnivača kluba, tada jedinstva, danas ženskog fudbalskog kluba Radnički 2014, Pirot je danas bio domaćin memorialnog turnira za devojčice do 12 godina. Evo sada danas organizujemo turnir po drugi put. Par godine pravili smo pauzu. Evo sad smo rešili da nastavimo u čast Bojana Đurovića Đure, koji je uradio puno za ženski fudbal u Pirotu. Osnivao je i ovaj naš klub. Na turniru učestvuju ekipe iz Leskovca, Vranja i Knjaževca i naravno ekipa naša Radničkog iz Pirota. Dali smo akcenat na devojčice koje nemaju takmičenje, da i one pokažu svoj kvalitet u nekom takmičenju. Turnir će se igrati u sistemu svako protiv svakoga i najbolja ekipa odneće pehar.
Zahvalim svima što su došli na drugi memorijalni turnir Bojan Đurović Đura. Tako je, deca su ovde da se druže, Pirot ne treba da brine za budućnost fudbala, napravili smo dve ekipe kako bi turnir bio masovniji, pored nas je tu Lavica iz Leskovca, Mineralac iz Vranja i Knjaževac ekipa, protiv koje upravo igramo. Rezultat stavljamo u drugi plan, bitno da se deca druže, upoznaju, da imaju neko takmičenje, na kraju svi dobijamo medalje, idemo na bazen, da nastavimo da se družimo i da nastavimo jednu dobru saradnju. Gosti su bili zadovoljni gostoprimstvom, ističu da je u cilju razvoja ženskog fudbala u ovom delu Srbije važno da svi klubovi dobro sarađuju i da za budućnost ženskog fudbala ne treba brinuti. Hvala na ovoj lepoj dobrodošlici, hvala momcima koji vode ženski fudbalski klub Radnički iz Pirota i na ovoj lepoj organizaciji i na pozivu. Lavice i ženski fudbalski klub Radnički su već dugi niz godina pre svega prijateljski klubovi, nakon toga i rivali na terenu u svim kategorijama. Lepa slika se šalje ovde danas iz Pirota, obzirom da su ovo deca koja nemaju takmičenje jer nemaju pravo za razvojnu ligu, deca ispod 12 godina, i ovo je nešto što njima mnogo znači. Prelepo druženje nakon ovog turnira, bit će i druženje na bazenu ovde u Pirotu, tako da celokupna organizacija je za svaku pohvalu i hvala još jednom na pozivu. Hvala na gostoprimstvu i jako mi je drago što sam ovde sa Radničkom. Ženski fudbalski klubovi imaju izuzetno lepe odnose i još mi je draže što ovaj memorialni turnir Đure, jer to je čovjek koji je osnovao ovaj ženski fudbalski klub i sa njima smo imali fenomenalnu saradnju i nešto više i od prijateljstva, i baš mi je drago što je i taj povod što smo ovde danas. Turnir je odigran po sistemu svako sa svakim, iako je u ovakvim situacijama rezultat zaista u drugom planu, da kažemo da je prvo mesto pripalo prvoj ekipi ženskog fudbalskog kluba Radnički, drugo mesto zauzele su Lavice iz Leskovca, treće mesto pripalo ekipi Knjaževca, četvrto drugoj ekipi Pirotskog Radničkog, a peto mesto ekipi Mineralca iz Vranja. Posle turnira organizovano je i zajedničko druženje za sve devojčice na otvorenom bazenu. Stižemo do samog kraja današnjeg druženja u Hronici, ostanite i dalje uz nas i naravno vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijetno.